udruženje Jupiter prirode Riparija već dugo godina, preko 20 godina radi aktivnu zaštitu Modrogranja. Pošto smo vrlo dobro i uspešno radili do sad, povećali smo populaciju sa nekih 20 parova na preko 400 parova. U aktivnu zaštitu su uključene razne civilne organizacije i institucije. Danas pravimo neku konferenciju vezano za rezultate, da uvučemo još institucije, pretežno upravljače zaštićenih područja u ovaj aktivnosti da nam pomognu, odnosno da radimo zajedno zaštitu ove vrste. Na koji način je to tako veliki skop učinjen? Šta ste uradili? U suštini, znamo da je populacija do 70. godina bilo jaka u Srbiji i posle toga je došlo do naglog pada populacije, pretežno zbog korišćenja neselektivnih pesticida, nedostatka prirodnih staništa za njih i nedostatka prirodnih gnezdilišnih dupi. E sad, mi smo ono uradili da smo postavljali gnezdilište dupija za njih, oni su to vrlo lako prihvatili i na svu sreću imali smo još dovoljno odgovarajućih staništa gde oni nađu ishranu za sebe i za svoje mladunce. Kakva je situacija sa vodom? Dobro, mi se tu pored Ludoša, tu ima voda, ali ipak životinje u šumi baš nemaju vode, koliko sam ja shvatio. Pa sa vodom je svugde katastrofalna situacija, tako da to je možda sledeći korak za zaštitu prirode, i ne samo za zaštitu prirode, nego već i za poljoprivredu, i za svakoga će to biti ključno da nekako se obezbedi voda na terenu. Na Majdanovcu sam davno bio, a ne znam kako je situacija, ali na Skenderovom jezeru sam video da je voda se prilično povukla, tako da nestaje voda. Apsolutno je tako. Znači, otpada nivo podzemnih voda, tako da će to biti vrlo veliki problem uskoro. Hvala ti.